Ja bih pre svega rekao da je da su deca, da je publika sačinjena od dece, najveća odgovornost igrati pred decom, zato što su oni neka budućnost i mi ako se prema njima odnosimo onako kako treba, mi vaspitavamo dakle čitavu generaciju i publike, a i samim odabirom i predstava šaljemo adekvatne poruke, tako da možemo i da ih edukujemo, da imamo kasnije recimo mnogo bolje društvo nego što je možda to danas slučaj. Vama je interesantan kostim, šta ćete vi predstaviti u ovom, da kažemo, glumačkom izražaju? Ja sam mačak u čizmama, ja sam taj mačak da zbog koga se sve to dešava. I recite mi, kako su vaše iskustva od prošle godine? Moje iskustva, pogotovo sa ovaj Pirotom, su takva da ja sam to i svojim kolegama i na više mesta izjavio da Pirot ima izuzetno ovaj divnu publiku i od svih mesta gde smo igrali, igrali smo zaista puno, preko 20-30 mesta, Pirot mi je meni ostavio najpozitivniji utisak što se tiče publike.